Srpska košarka priča. Neki ljudi su rođeni za tišinu, neki za buku. Glas koji je pratio naše najveće pobede i najteže poraze. Čovjek koji je prošao sve, od slačionice do naslovnih strana, od osmeha do naslova koji bole. Spremite se za priče koje mogu da stanu samo u Floatcast. Sa nama danas Darko Plavšić. Darko, dobrodošao. Bolje vas našao, lep uvod. Možda nisu baš naslovne strane bile, ali ajde neka druga, treća strana, sportska strana. Dobro. Mi okrećemo prvo odmah sport. I ja isto, tako da okej. Da se zahvalimo upravo našim sponzorima, evo Red Bullu, da se zahvalimo Vivat Betu koji je sa nama uz čiji promo kod 1 za 1 možete da dobijete na 1000 dinara i 1000 dinara bonusa. Također da se zahvalimo Community Mediji, Filipu, Tamari i Miroslavu na studiju ovom. I eto, možemo da počnemo. Sad možete. Darko, poznat si po svojoj ulozi komentatora. Po svojim tim nekim spontanim, emotivnim reakcijama i to nekom srčanošću kad prenosiš utakmice. Što Crvene zvezde, što reprezentacije. Koliko je teško posle svog vremena da si, tako reći, van svog posla? Misliš na aktuelni trenutak? Na aktuelni trenutak. Da. Pa nisam u potpunosti van posla, s obzirom da sam ja ovim poslom počeo da se bavim pre svega u pisanim medijima. Sada se malo prisjećam kako je to tada izgledalo. Također, sport klub kao takav postoji za tržište Hrvatske, pa pojedine prenose realizujemo i mi odavde iz Beograda. Tako da onako nisam još, da kažem, nisam ispao iz forme u tom smislu. Jeste neobično, ranije apsolutno su sve najbitnije utakmice bile tu da i onda bude i malo i više pritiska i tako dalje, sad s te strane malo drugačije, ali eto, na sport klubu se i dalje trudimo da iz različitih uglova obrađujemo sportske događaje, da li kroz komentarisanje, ajde sada je toga manje ovde na prostoru Srbije, ali da se radi više malo taj reporterski deo, malo novinarski deo, striktno novinarski pisani deo, malo neki podcast emisija, tako da tu smo i dalje. Rekao si, spomenuo si pisano novinarstvo, to je neki tvoj početak. Da li ti je negde žao, sad kad pričamo kao nekom ko je vrstan u toj vrsti posla, što se negde to pisano novinarstvo izgubilo u ovoj nekoj modernoj eri? Pa neko bi rekao da je to onako jedino pravo novinarstvo, iskonsko novinarstvo, donekle bih i podelio to mišljenje. Jeste mi žao što se to toliko promenilo od onog trenutka kada sam ja počeo da se bavim sportskim novinarstvom do danas. Prošlo je nešto više od 20 godina. Taj posao koji sam ja tada radio i sadašnji posao tog novinara koji počinje, kao što sam ja počinjao tada, to zaista više ne može da se uporedi, nema nikakve veze sa onim što sam ja radio na svojim početcima. Naravno, internet je ponajviše uticao na to, kao i društvene mreže. Ja se baš i ne snalazim najbolje u tom nekom smislu, niti čak usuđujem se da kažem, niti želim da se mnogo snalazim. Mislim da i dalje mogu da doprinesem na taj old school način, kao Motejunas recimo. Tako da jeste se mnogo promenilo, jeste mi žao što je tako, ali je i neminovno i potpuno prirodno što se tako nešto desilo, jer novinarstvo kao i sve druge profesije moraju da idu u korak sa vremenom. Ranije se ta pisana reč malo više cenila iz prostog razloga što, ne znam, čekao si jutro da izađu novine, pa dok ti otvoriš novine da vidiš ko je šta napisao, da li je reportaža, da li je neka ekskluzivna informacija. Jednostavno, ta slova su imala veću težinu nego ova danas, s obzirom da se danas sve mnogo brže, jednostavno mnogo brže odvija, ali tako je kako je, pratim i ja naravno šta se dešava u svetu putem mreža, putem aplikacija, tako da
Žao mi je što se to promenilo, ali je potpuno normalno što se promenilo. Uostalom, ni fudbal ni košarka nisu isti kao u periodu kada sam ja počinjao da se bavim novinarstvom. Poprilično su uznapredovali u svakom smislu. Možda su, do duše, možda su ostali malo više bez neke duše, postali više automatski sportovi, ali isto tako mnogo su profesionalni i ti ljudi koji se time bave mnogo bolje zarađuju. Dobro, i sad novinari zarađuju isto, više. ali sve se promenilo vezano za sport i sportsko novinarstvo i mi to moramo sve da pratimo. Ti si neko ko je postao poznat najviše po tvojim prenosima reprezentacije, takođe i po prenosima Zvezde. Imao si taj, mislim, pričam u nečemu skorije, emotivni oproštaj od navijača Zvezde. Kako si ti to doživao i kakav je osjećaj kada nisi košarkaš ili sportista i dobijaš ovacije, pozdrave i to u sred tog prenosa? Da, imao sam neke zanimljive konstatacije mojih prijatelja. Nalazili smo se u nekom zajedničkom društvu gde je bilo više ljudi sa strane i onda su tražili da malo komuniciramo, da se slikamo i sve to. I su ovi moji drugari rekli, čovječe, kako li ovim košarkašima, ako se sa tobom toliko slikaju, u tom smislu kao oni ne smiju na ulicu da izađu, pa rekao, i ne izlaze uglavnom, osim ako nemaju neki svoj uži krug ljudi. Prija, naravno, mislim, ja nisam neko ko sada nešto mnogo voli slavu, niti je sada nešto posebno slavan, ja sam, da tako kažem, se malo ogrebao od deo te slave tih košarkaša i reprezentativaca i košarkaša Crvene zvezde i Crvene zvezde kao velikog kluba. Ali, s obzirom da je to bilo stvarno spontano, onako i neočekivano za mene, moram da priznam, mislim i videlo se da je bilo jako emotivno i da mi je naravno jako značilo, jer su eto ljudi prepoznali i to je nešto što je i njima bilo značajno, jer sam ja 15 godina praktično komentarisao utakmice košarkaškog kluba Crvena zvezda i pre toga sam ga pratio u novinama, tako da sam ja hroničar dešavanja košarkaškog klubu Crvena zvezda skoro 20 godina na ovaj ili onaj način. I eto, drago mi je ako sam uspeo bar nekim delom da ostavim neki trag u tom smislu. Naravno da su igrači, treneri apsolutno najvažniji i da uvek sam se ja trudio kroz svoje tekstove, kroz svoje komentare da istaknem koliko su oni važni i koliko oni podižu i zvezdu i reprezentaciju i tako dalje. Ali eto, ako su ljudi u celoj toj priči, mislim da ljudi najviše prepoznaju emociju u suštini, jer im je ona najbliskija, jer i oni kroz emociju posmatruju sport, a mi kao narod zaista volimo da pratimo sport kroz emociju, to nam često donosi dobre rezultate, ali kada su loši rezultati umejte kako da negativno utiče na sve nas. Mislim i ja sam takav kao navijač, tako da ne treba suzbijati te emocije, treba samo da ih koristimo na pravi način, odnosno da se, jer znamo da ume da bude i naličje cele te priče, ali u ovom slučaju da potenciramo te lepe emocije, lepa sećanja, jer to jeste suština bavljenja sporta. Kao kažeš i sam pričaš o emocijama, videlo se da si na taj način prenosio, što je izazivalo i komentare Partizanove publike kako njima to smeta, a takođe si neko koji je u svom vremenu gde su ljudi ćutali, kad na primjer su odluke sudija bile loše, ti si neko ko se nije libio da to prokomentariše na pravi način. Pa sad, neko kaže ti si upotrebio tu rečenicu na pravi način. Ima ljudi koji misle šta nije on sudija. Znaš kako, ako komentarišeš sudijske odluke moraš da budeš baš siguran da su one bile pogrešne. Ja se bar trudim da tako bude. Znao sam ja da kažem i da je neko protiv, eto konkretno Crvene zvezde, da
da je neka odluka bila i u korist Zvezde i u korist protivnika. Naravno, ljudi koji gledaju utakmice Zvezde su mahom navijači Crvene Zvezde, govorimo o Srbiji. Ima naravno i navijača Partizana i ja prihvatam da mnogi, ne znam sad da li mnogima, da li pojedinima ne odgovara kada se malo zdušnije navija za Crvenu Zvezdu, ali isto tako i logično je da komentator koji komentariše Partizan navija za Partizan. Mislim, to su potpuno prirodne stvari, ali to su neke stvari koje mi imamo i u svakodnevnom druženju sa ljudima, da imaš i one navijače, ne znam, neko je navijač Partizana pa ima mnogo dobrog druga koji je navijač Crvene Zvezde i obrnuto, ali ima i onih sa kojima si brat rođeni pa ne možeš da razgovaraš na relaciji Zvezda-Partizan jer jednostavno neke linije postoje koje jednostavno ne mogu da se pređu. To je sve prirodno i to je sve pitanje načina na koji ljudi doživljavaju sport. Nekoga doživljava baš mnogo lično, pa je u stanju da se posvađa sa kumom, bratom i tako dalje. Kada takvi ljudi postoje, i meni je to isto sve okej, samo ja kako god da komentarišem, ja ću njega da nerviram u suštini, jer eto, ne navijamo za istu stranu, očigledno, jel? Tako da, trudim se da budem koliko god je moguće objektivan, eto, mislim da li uspevam u tome, ne uspevam sad, to je veliko pitanje i ta objektivnost može uvek da se meri, ali ja često volim da kažem da komentatori naravno nisu ni približno popularni kao pevači, niti toliko zabavni ljudi, ali volim da uporedim sa tom branšom zato što postoje pevači koje ljudi vole, koje ljudi ne vole i tip muzike koje neko sluša, ali nekako nisam nikad čuo da neko ne voli Čolo. Šta god neko sluša, može Čola, ne smeta, u najgorem slučaju ne smeta, jel? Uvijek da se izmisli. Pa to ti kažem, znači, eto, dobro je biti Čola. Sad ću ja da uporedim jednu priču, kad pričaš o tome kako imaš kumove, drugare, sa kojima nije moguće komunicirati. Ja pratim utakmice Zvezde, ali iskreno na ruku ne navijam uvek za Zvezdu i što nije sporno. Čuju uvek. Ali kad čujem za 3, ja se hvatam za glavu, odmah ne mogu, znači... Ali ipak si me pozvao ovde. Jesam, pa ne, to je konstruktivno i u trenutku, kažem samo, jer ne odgovaram što je, na primjer, Zvezda dala 3. Okej, prihvatam, razumem. Je bio jedan moment, igrali su Partizan Zvezda, Zvezda je bila domaćin u Euroligi prošle ili preprošle godine, to je bilo 20 razlike utakmica i sad ide, mislim da Jago, pošto obično njegove trojke idu posle neke miskomunikacije, ide znači miskomunikacija Jago za 3 i u tom trenutku moj komšija u kadru, onako s kojim stalno imam rasprave, stoje, rekao, brate. Rekao, ne mogu ni da... Misliš da je to bilo lično usmereno prema tebi? Ja mislim da su neke više sile upele oči. Ali vidi, znaš kako ljudi to gledaju onako, svako posmatra sport iz svog ugla, a često nije ni svestan toga. Ali recimo kada su igrali Partizan Crvena Zvezda, prvi evroligaški derbi, Partizan je tada bio domaćin, Nedovićeva trojka na kraju, meni navijači Crvene Zvezde i dan danas je da zamere što sam ja ravno prokomentarisao tu trojku, jer smo se kolega Vlahović i ja dogovorili da ne ugrožavamo gledaoce uopšte, jer je velika tenzija i tako dalje, i da uopšte se ne podiže glas, nego da se samo prenose dešavanja na terenu, dakle evo je trojka i ništa da ne ulazimo ni u kakve analize, ni sudija, ni bilo čega, nego bukvalno onako najosnovnije da bude. I sad, navijačima Crvene Zvezde ta trojka naravno i tekako znači, ali je nikada neće pustiti sa mojim komentarom, nego će pustiti i Engleza sa Euroleague TV-a The Trojka. Iako većinu ostalih zvezdinih utakmica, velikih pobjeda su puštali sa mojim komentarom i tako dalje. Ali ne znam ja, znaš, više će navijačima Crvene Zvezde to da zasmeta nego što će navijači Partizana u tom trenutku nešto mene mnogo da cene zbog toga, jer su oni svakako ljuti što je Partizan izgubio, kasnije i Partizan pobeđivao na gostujućem terenu, mislim, to su normalne stvari
Biće i ovakvih i onakvih ishoda, ali hoću da kažem, ne možeš svima da ugodiš, ali ajde da se potrudiš da ugodiš većini, ako ikako moguće, jer se prenosi proizvode, da tako kažem, za gledaoce. Ne mogu ja da maltretiram ljude, bar se trudim da to ne radim. Ali i onda smo se posle kasnijih nekoliko derbija dogovorili da to nema baš mnogo poente, jer jeste mnogo velika tenzija i mnogo velika nervoza, ali derbi je nešto veliko, praznik i tako dalje, a da ga ne ubijamo mi, jer ako baš preteraš sa tim ravnim tonom, onda utiče malo na ceo taj ambijent, pa smo se kasnije dogovarali da to bude malo ipak življe, jer kome smetaće mu svakako, jer to je derbi, mislim, naš. Ne mogu obe strane budu zadovoljne, jer u košarci postoji samo dva ishoda, nema onog trećeg pa da odu kući svi kao dobro je bilo nerešeno. Ne, nego mora neko da pobedi, tako da mora neko da bude zadovoljan, mora neko da bude nezadovoljan, to je sport, ali treba biti pristojan pre svega i u slavlju i u tugovanju i tako dalje. Ja sam uvek govorio da mi je najteža serija, odnosno najteža nešto što sam radio, bila serija, koja je to godina sad već, mislim da je to 2014. 15. bila ono polufinale ABA lige kada se igralo za finale i za Evroligu, kada je Zvezda prekinula Partizanovu dominaciju. Tada smo kolega Radojević i ja radili zajedno tu seriju, mene je bolila glava bukvalno posle svake utakmice. To je ono Marcus Williams, Jenkins, Bobi Marjanović, za Partizan su igrali Pavlović, Mačva, da. Sećam se to. Mislim da je Zvezda slavila u toj seriji 3-1, da, ali to bukvalno i onda ljudi te sretnu na ulici, da, ti si Partizanovac, znamo. Mi znaš, bukvalno neka priča jako neobična, a isto da dvojica smo maksimalno, jer tad je tenzija baš bila mnogo, mnogo velika i danas je, čini se tad bila još veća. Tako da, šta znam, možda sad Zvezda i Partizan su tu ravnopravni, bore se i sa Realom i sa Barcelonom, pa onda ta energija se raspoređuje malo više, a to tada su baš bili usmereni jedni protiv drugih i samo jedni mogu da idu u Euroligu. I na kraju, kada radiš tako jednu utakmicu, mnogo je teško, jer i kada se rade derbi i generalno, nećeš ostati mnogo upamćen kao neki veliki komentator, jer jednostavno odgovaraš samo polovini onih koji gledaju. Ja sam neko ko je generalno kad gledam utakmice srčan, emotivan i tako to. Ja sam pristalica toga da komentatori u suštini treba da budu to što si ti, to što je Marko Vlahović, ljudi koji će da nam približe preko televizora tu atmosferu, a ne neko ko će da bude stručni konsultant u suštini. Pored svega toga, mislim da je prva stvar na koju svi pomisle vezano za tebe je sad drči u istoriju Bogdan. Kakve emocije su tebe preplavile u tom trenutku i koliko je teško bilo preživeti poraz u finalu posle svega toga i privesti tu utakmicu kraju? Da, pa bilo je jako teško to finale, jer videlo se da su Nemci onako za nijansu bolji od nas i da imaju možda igrača ili dvojicu više koji će da naprave razliku. Bilo je baš teško iskontrolisati sve to, ali nekad je teže kontrolisati radost nego tugu. Mislim da mi je bilo teže da privedem utakmicu sa Kanadom kraju, da nije bilo Marina Sedlačeka pored mene, bilo bi tu onako problema, jer taj Bogdanov trk, mislim, pričao sam ja o tome, tu je stala sva moja ljubav prema reprezentaciji, svaka utakmica koju sam odgledao 95. na ovamo, kupanja u fontani, putovanja sa drugarima na neke gostujuće utakmice, odnosno na evropska prvenstva, a kasnije i izveštavanja kao novinara. Mnogo toga sam i doživeo, i što ispred televizora, što sa lica mesta, što poznavajući brojne od tih igrača, nekima od njih sam radio i njihove prve seniorske utakmice, da ne idemo sad igrači kod deca i to daleko od toga, ali znam bukvalno ceo njihov razvojni put i veoma
mi je stalo bilo i da oni nešto napravi i ceo taj koktel emocija stane u 5 sekundi i onda dođe do svega i svačega i pukao je i glas, ja sam tu malo i rasplakao i tako dalje. Sreća, kanadski selektor je uzeo timeout i za mene, bukvalno ne samo za svoju ekipu, jer bilo je jasno da su oni tu izgubili, mada da su napravili najveći preokret u istoriji košarke, mene ne bi oprao niko, ja bi morao da se iselim odavde, jer sam ja rekao na 2,5 minuta pre kraja da je Srbija pobedila. Ok, jeste 16 razlike, gotovo je nemoguće da se to okrene, ali takve stvari se generalno ne rade. Čak mi se jednom mi se desilo da nije bila nešto bitna utakmica, neki Evrokup je bio nešto, lupiću sad klubove, nisu oni, ali da li je Bešiktaš igrao protiv uopšte nije važno. I bilo je 8 razlike za nekoga na 40 sekundi do kraja, ja sam proglasio pobedu i posle su me zezali na poslu zbog toga, jer to se ne radi. Ali ovo je bio taj trenutak koji sam ja osjetio i to je kraj, sve je izašlo, ja ću to da kažem, pa ako treba da se emigrira posle, vidjet ćemo. Uglavnom, bilo je jako emotivno zaista i kasnije to protiv Nemaca, kada je Gudurić ostao sam, ti si onako tužan si i vidiš da ne možemo da dođemo do pobede i onda odjednom jedan taj trenutak, ali to čini košarku tako uzbudljivim sportom. Da ti u jednom trenutku možeš sve da preokreneš, jedan šut koji će on uglavnom davati, tada nije dao. Gudurić je jedan od tih igrača za koga znam kada je ušao u prvi tim Zvezde, ja radio utakmice i tako dalje, prisustvovao brojnim treninzima, mislim stvarno i onako i on je jedan divan momak i onda mi je baš bilo i dodatno stalo da on to pogodi, nije pogodio ali brzo posle toga moraš da se malo konsoliduješ i da konstatuješ koliko su zapravo ti momci napravili veliki uspeh, jer navijač sme da tuguje i dan, i 2, i 3, mogu ja da tugujem 5 dana posle utakmice i tugovao sam, ali moraš da u tom trenutku izađeš iz tog raspoloženja, da im odaš priznanje koje su oni zaslužili, jedno 10-15 minuta, rekao sam ja tada kako je to bilo srebro, trenutne tuge i večnog ponosa. Jako je važno da im odaš u tom trenutku priznanje, jer moraš malo da se izdigneš iznad svega toga, jako je teško, oni su svoj deo posla obavili, ali ti nisi. Kada se završila utakmica, moraš još jedno 10-15 minuta da analiziraš to što su oni uradili, a uradili su u tom trenutku jednu veliku stvar i zaslužili su da ja u tim trenucima ne tugujem, već da istaknem te velike stvari koje su napravili, a posle ćemo svi da plačemo. Mada posle su i oni vrlo brzo shvatili da su napravili veliki rezultat i da jednostavno šta da se radi. Mislim, to je udarilo temelje i kasnijeg uspeha u Parizu. Trebalo je da bude temelje za Rigu, ali eto, nije se desilo. Ti si tada imao nekih par zanimljivih intervjua sa nekim NBA zvezdama. Ja pamtim prvo tvoj intervju sa Paulom Bancherom koji je bio stvarno super i Sa kim, izvini? Mislim da je bio Paulo Banchero, je li tako? Jeste. I on je baš profesionalno pristupio tome, a onda čini mi se da je bio Brandon Ingram. I to je bilo baš zanimljivo. Jeste. Imam ideja da ja sam to snimao telefonom, mislim, pričao sam o tome, oni su nas zvali, bili, zato što u Manili je sve daleko i treba ti sat vremena, gde god je do prodavnice ti treba sat vremena. I javili su nam iz tog američkog štaba u neku grupu, tu veliku novinarsku, kao trening za sat vremena, mogu novinari da dođu, znaš, vidiš da su i to namerno uradili da im ne bi došlo 300 novinara. Međutim, ispostavići za moj hotel nije tako daleko i da ja mogu da stignem na to. I sećam se kolega Litvanac, poznati kolega Donatas Urbonas i ja smo se pokupili i stigli u taj hotel. Ta njihova dvorana je bila na 16 spratu tog onako jako skupog hotela u mermeru, sve hala prima, ne znam, 1000-1500 ljudi. Neverovatna jedna, onako, Manila je vrlo čudan grad
ima tih situacija gdje vidiš da se deca kupaju u barama, a imaš i te delove grada koji su kao New York. Oni su bili naravno u New Yorku i ništa, mi došli tamo i sad vidiš ulaze igrači, papuče, bele čarape i to. Ali vidiš da svi imaju drugačiji pristup. Bankero recimo jako profesionalan i sa njim možeš da razgovaraš o svemu, a Ingrama ništa ne zanima. Mislim, ta čuvena rečenica, ja ga pitam kako je ovde, kaže on, dobro je, lepe su devojke. I ja rekao, pa dobro, šta ste radili? Pa ništa, tu smo sve vreme u hotelu. Šta je to trebalo da znači? Ali, uglavnom, posle vidiš Ingrama igra protiv Italije, i Mel ide u neku kontru, on ga udari, iskopa mu oko, skoro leži dole 10 minuta, on ide mu priđe, ne sviđa, igrali ljudi zajedno 3 godine u istom klubu. Da ne zanima ga, jedan takav, mislim, onako, Branson, Haliburton, zanimljivi ljudi za razgovaranje, Jaren Jackson tada, njemu sam čak i dodavao neke lopte, kao na zicere, ali jeste zanimljivo iskustvo, biti sa tim NBA zvezdama, neki su onako vrlo normalni, pristojni momci, neki nemaju pojma ni gde se nalaze, a mnogi dođu tu i onako, jer to nije najbolja ekipa, znaš kako Amerikanci to gledaju, kod njih je sve priča. Ako dolazi LeBron, dolazim i ja. A ovde nije došao ni LeBron, ni Durant, niko nije došao. I onda kada su izgubili u polufinalu, prvi tweet je bio Durantov, vidimo se u Parizu, eto ti ga LeBron, vidimo se u Parizu, eto ga Kari, vidimo se u Parizu. Svi dolaze u Pariz. Mislim, jesu njima olimpijske igre najbitnije, bitnija svetskog prvenstva, ali nije im prijatno kada izgube tako, ali kakav su pristup tamo imali, pa čak i, usudio bi se da kažem, i stručni štab kakav je imao pristup. A imao sam prilike o tome da prisustvujem i u Kini, kada je jedan Greg Popović bio trener, gde su oni ispali od Francuza, tada kada ih je urnisao Fournier u četvrtfinalu, ako se ne varam, u Dongguanu, gde smo i mi igrali. Dođe Greg Popović, dobro. To ispali smo, eto. Tako da oni imaju malo imaju stav, naravno, oni jesu i dalje najbolji, to su pokazali u Parizu, ali nisu toliko najbolji koliko misle. A jel si beš radio intervju tad sa Anthony Edwardsom? Pa nešto jesmo kratko pričali, vidi, to su sve kratki intervjui, ti ne možeš, ja sam to čak i telefonom snimao, jer sam išao sam, nisam čak ni snimatelja hteo da vodim, jer ne znam ni kako će to izgledati. To su kratke pričice po 2 minuta, no nemaš ti sad sa njima tu mnogo. Znaš, recimo Steva Kera nismo ni mogli da imamo 1 na 1, nego stane 50 novinara tu i kao, znaš, on nešto priča. Mislim, normalno je to, razumem ja i njih, svi bi njih da gledaju. U Manili je svaka utakmica Amerike bila ovako, i Sloveniji. Jer je svaki drugi navijač u hali nosio dres Luke Dončića. Jer ja mislim da si to ti radio i onda si pomenuo kako ne igra Jokić, a on je rekao da nije ni znao da je Jokić Srbin. Nisam ja, nije to bilo sa mnom, ali znam da je Edward pričao u tim pripremama da ne zna ni s kim igraju. Ali dobro, to je njihovo pravo, on je kasnije sledeće sezone, posle te Manile bio jedan od najboljih igrača u NBA, a tamo ništa. Ljudi često misle da je tvoj komentatorski posao i uopšte komentatorski posao, samo dođeš na utakmicu, 2-3 sata ispričaš šta imaš, zavisno od trajanja i to je to. A u stvari pripreme su za meč mnogo ozbiljnije od toga. Da, pa jesu, mada u košarci nekako kad pratiš košarku nema toliko priprema. Spremaš se svaki dan u razgovoru s ljudima, u određenim sajtovima koje pratiš i tako dalje. Malo su drugačije pripreme za fudbal, recimo, zato što nikad ne znaš koji će sastav tačno da izađe, pa za fudbal recimo dođeš ranije 1 sat vremena da vidiš sastav, pa ako ima nekih promjena da vidiš šta je trener zamislio, pa da onda malo se time pozabaviš. A u košarci je malo drugačije zato što posebno Euroliga, zatvoren je taj krug, zna se manje više šta se dešava, jer ti kada se spremiš za jednu utakmicu već sledeće nedelje radio si već neke timove, znaš u kom su stanju, vidiš ko je povređen. Kad radiš jako je bitno da radiš nešto učestalo, dakle da radiš konstantno,
isto takmičenje, jer onda i samim tim i ti bolje znaš i nešto si gledao i sam. Aj sad može i da se premotava, dođeš kući, pogledaš šta je ko uradio, šta se desilo, ali generalno ako radiš 1-2 takmičenja konstantno, znaš ti manje više tu šta se sve dešava. Sad je košarka, evropska napredovala da postoji sajtovi gde možda nađeš neke informacije. Mi kada smo počinjali da radimo Euroligu, uđeš u kabinu ranije pola sata pa gledaš ko je na terenu, ne znaš ni ko je povređen, ni ko nije. Sad se to malo bolje zna, nije to bilo kao u NBA-u ranije, znaš, oni moraju da objave onaj injury list i to. U Evropi nije baš tako, ali sada je i to napredovalo, tako da je lakše i za komentator. Pomenuo si sad da je evropska košarka, Euroliga, konkretno zatvoren krug. Da li je dolazak o kom se priča NBA Europe dobra stvar za evropsku košarku? Pa razmišljao sam o tome i ne znam šta bih ti rekao. Da će Euroliga biti ugrožena i okrnjena, hoće sigurno. Evo vidimo da ni Barcelona, ni Real, ni Fenerbahče nisu produžili ugovore sa Euroligom i sigurno je da će neki od ovih timova koji su sada u Euroligi igrati u NBA Evropi. NBA je preduzeće, proizvodi novac, oni to jako dobro znaju da rade. Verovatno će to uspeti da urade i ovde. Euroliga to nikada nije uspela. To je glavni problem i to je i razlog verovatno zašto je NBA i dobio dovoljno prostora da uleti na tržište. Vidjet ćemo. Mogao bi da se razvodni malo kvalitet, ali opet i sada gledamo, Euroliga ima 20 timova, svaki tim ima po 15, 16, 17 igrača. To je za igrače fenomenalno, njihove plate će još više da rastu. Mnogo je igrača trenutno u Euroligi koji zarađuju novac koji ni ne zaslužuju, ali dobro, takvo je tržište. Za njih je ovo dobar trenutak i super. A kako će to izgledati, vidjet ćemo. Da li će biti dobro za evropsku košarku, to je baš teško definisati. Ne pravi to NBA liga da bi bilo dobro evropskoj košarci. Oni to prave da bi njima bilo dobro, kao i sve ostalo. Dobro, ali na primjer mogu da budu zanimljive utakmice između možda Paris Saint-Germaina ili Manchester City. Mogu sigurno. Haaland na poziciji beka. Vidjet ćemo, mislim, to nama ovde zvuči dosta ružno, zato što mi ovde imamo tradiciju i osetljivi smo na košarku i sad ti nama kažeš da igraju Manchester City, Paris Saint-Germain košarku. Jedva smo se navikli da igraju i fudbal. Jer u Srbiji su ti Paris Saint-Germain i Manchester City plastični klubovi, eto oni. Mislim, svaki klub, ako tako gledamo, svaki klub je nekada bio plastičan. Znaš, jer City jeste imao mnogo novca, ali oni da nisu radili kako treba nikada ne bi mislim, bili bi oni uspešni i dalje, ali oni su vidjeli, ok, imamo mnogo para, ali ne znamo kako se ovo radi. Ko zna kako se to radi Barcelona? Aha, daj ovog Begeristajna, jer on tamo pravio ekipu, jeste, daj njega. On dovede njega, koji trener je ovo radio? Guardiola, daj njega. Znaš, oni su ljudi išli vrlo jednostavno, davali pare ljudima koji znaju da rade posao i oni su napravili dobar posao. Eto, automatično je da je Pariz počeo da igra bolji fudbal kada je počeo da radi posao na malo drugačiji način. Tako da, ali da se vratimo na ovu temu, nama naravno neće prijati da gledamo tako nešto, ali sve može da se proda, posebno ako se lepo upakuje. A NBA to zna da upakuje, bit će tu sigurno mnogo novca, ozbiljni projekti. A za te fudbalske klubove je to jeftino. Pa da, i generalno, šta ti misliš, pošto se priča o tome da će da bude možda 16, najviše se priča o tome da će biti 16 timova, već imamo Galatasaray koji je tipa potpisao ugovor. Koliko to sve pravi problem Partizanu i Zvezdi? Da li oni imaju svoje mesto u tom takmičenju? Ne, mislim da nisu ni u malom mozgu organizatorima tog takmičenja, ali video sam da postoje 4 mesta da može da se kvalifikuješ. Izvoli. Ali, znaš kako, vidiš šta radi Euroliga. Sad su dali Zvezdi i Partizanu 3-godišnje ugovore
jer su sada Zvezda i Partizan potrebni Euroligi, nego ona, mislim, potrebna Euroliga i Zvezdi i Partizanu, kao što vidimo, ceo grad priča o Euroligi kada počne sezon. Ali su podjednako potrebni i Zvezda i Partizan Euroligi i tek sada kada je došlo do uravnoteženja moći i potreba su dobili trogodišnje ugovore i opet su ih platili. Ajde da kažemo, mislim, platili su jer je sad stvarno takav trenutak da i Zvezda i Partizan imaju veliku gledanost i da je stvarno to onako jedna dobra priča. Mislim, stvarno svake nedelje arena je puna neke nove priče, nove uspomene i lepo je, nadajmo se da će potrebati što duže. Ok, mislim, ostaće neki moćni timovi i u Euroligi. Imamo Ruse tu koji čekaju na klupi, koji će verovatno da se vrate, oni u NBA neće sigurno. Mislim, mada ko zna. Mislim, CSKA je klub koji je jedini imao uslove na nivou NBA-a pred 10 godina. Tako da, bit će jako neobično i turbulentno i bit će tu svega i svačega, ali u ostalom zar nije tako sve vreme u evropskoj košarci gde reprezentacije i klubovi igraju paralelno u istim terminima, to nema nigde. Glavni problem evropske košarke zapravo, to zvuči čudno, je NBA, zato što najbolji fudbal na svetu se igra u Ligi šampiona, evropskoj. I UEFA je najmoćnija organizacija u tom smislu. A najbolja košarka na svetu se ne igra u Evropi, nego se igra u NBA-u i to je nenormalan novac i svi teže da idu tamo. Tako da, jako je teško i ovi ljudi koji sada igraju po Evropi, sve više tih Amerikanaca, sad ove godine je mnogo igrača iz NBA došlo u Evropu, zato što mogu finansijski da zarade otprilike koliko bi zaradili u NBA-u i da igraju. A i shvatili su da mogu i ovdje da budu velike zvezde, njima je to isto onako prilično bitno. Ali za taj NBA i to stvarno ne znam kako će izgledati, ali bit će jako neobično u slučaju. Ja imam tu jednu dilemu, to jest dve dileme. Prva je, ta liga verovatno neće moći bez tima kao što je Panathinaikos. Koliko će Giannakopoulos da se trpi u NBA sistemu sa svim njegovim ispadima. A druga je, po tim pričama 12+4, gdje imaš Galatasaray, bit će London, bit će Pariz, bit će tako neki timovi, znači opet će neki velikani tako reći da izvise. Tu je moguće da se formira još neko takmičenje pored toga. Pa znaš kako, Euroliga će nastaviti da postoji, samo neće biti u ovako jakom sastavu u kakvom je sada. Imali smo već jednu takvu situaciju u istoriji evropske košarke kada se ulem odcepio od FIBA i ispostavit će se kasnije da je bilo jako važno ko se za koju stranu u tim trenucima opredelio. Partizan je snosio jako ozbiljne posledice što se nije opredelio na stranu uleba. I bilo mu je potrebno jako mnogo vremena da vrati te pozicije i da uđe u Euroligu kao takvu. Ne znam, morat će opet da se donose neke teške odluke. To što si pitao za Giannakopoulosa, pa mislim u NBA je bilo i luđih gazda od Giannakopoulosa. Doduše, oni su uglavnom iskorenjeni. Tako da mislim da on donosi show, to je uvek dobro. Kada je NBA u pitanju mogu da ga kazne. I to je to. Možda neće smeti da puši u hali. Ali mislim ništa više od toga. Ne znam. Nemam dovoljno saznanja o tome kako će, mislim da niko do kraja ni ne zna kako će to sve izgledati. Ne mogu da zamislim da se NBA Evropa igra bez Reala i Barcelone, na primjer. To ne. Pa neće da bude, ali opet Španci su praktično osnivači Evrolige. Mislim da će presuditi novac, s obzirom da je svima više muka od toga da budu prvaci Evrope u košarci i da budu u minusu te godine. To baš ne ide. Jer jednostavno
suviše veliki sport da bi ti bio uspešan u njemu i da imaš gubitke. Malo je glupo, jel? Tako da će svi ići verovatno, odnosno oni koji budu pozvani, ići tamo gde mogu da zarade novac. A isto se takmiče u jednom respektabilnom takmičenju, tako da je to, mislim da će ta logika na kraju presuditi, ali da još svi gledaju, mada ako NBA staje iza nečega, to je ime koje garantuje uspeh. Da li je to možda šansa da vidimo Zvezdu na Final Fouru ili u top 8 možemo? Čega? Euroligi, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ne znam, mislim, stvarno će biti tu svega i svačega, eto, Zvezda i Partizan imaju ugovore sa Euroligom. Sad ja pretpostavljam da i kada bi pozvali iz NBA-a, kao što neće, da bi bilo ugovoru još 2 godine ima da igraš. Mislim, kažem, jasno je šta gađa NBA, gađa Istanbul, Pariz, London, Madrid, dakle, najveći gradovi, velika tržišta gde je protok novca, gde se kupuju dresovi, gde Beograd nije ni blizu toga, ali vidjet ćemo možda u perspektivi, mislim, možda Euroliga zadrži tu reputaciju da nema ni potrebe da se teži NBA, u šta sumnjam iskreno. Dobro, kod nas je sigurno da mi kad igramo i Eurocup i FIBA ligu šampiona, to je nama glavni fokus. Ma kakva Euroliga, to je za bogati. Pa vidi, i to je okej, šta. Kod nas je jako bitno samo da igraju i Zvezda i Partizan u nečemu. Da. Jer onda se oni takmiče međusobno i nama je to super zabavno i pošto, eto, imat ćemo bar još 2 takve sezone u Euroligi, pa ćemo za dalje da vidimo gde su ti Lakersi. Pa to je to, mislim, kad krenu te utakmice, sad, na primjer, ja ide duplo kolo, ako lupam Partizan igra u 6, Zvezda u 8, na primjer, ako Partizan izgubi, onda čekam u drugu utakmicu da vidimo da li se ono neuspeš. Pa, sve si rekao. To je više Lorenzo Brown. Baš zanimljiv komentar na tom. Pa jesam, mislim, Lorenzo Brown je onako vrlo dobar igrač, naravno. Pa ne, nego pričao se ja o tome, objašnjavao sam, jeste me iznervirao tada, možda taj komentar, onda sam ja posle razmišljao o tome, ne mislim da to sad bilo nešto potpuno neprofesionalno, jer mnogo puta i komentatori tokom prenosa kažu za nekoga da je fenomenalan košarkaš, jel? A onda mogu da kažu i ovo drugo, nisam ja njega uvredio u smislu što je ružan ili šta god. Ali to je bila ta Fenerova sezona kad su igrali jako loše, kad su bili povređeni svi, baš je to loše izgledalo. Igrali su protiv CSKA, on je napravio već jedno 5 grešaka do tada, na 25 razlike za CSKA. On je nešto krenuo po čelnoj liniji, zavukao se po tablu, skočio i iz skoka je bacio neki pas, da li je pogodio zadnji deo table, ne znam šta je bilo. I onako iznervirao me čovek. I ništa, mislim, to je posle su ljudi to i kačili, koristili na razne načine. I kada on nešto pogreši, i kada je vodio Španiju do titule prvaka Evrope, onda njegove brojke, pa kao kakav užasan košarkaš i to. Ali izuzetan playmaker u svakom slučaju, mislim, koji je to i pokazivao i pre i posle toga, uostalom igrajući za Crvenu zvezdu pre toga, on je bio glavni igrač te Zvezde te godine. Ali eto, namestilo se to tada tako i eto, ljudima je to ostalo zanimljivo jer je neuobičajeno, nisu nikad to čuli, možda i ne treba da čuju, ja to, nije sada sebe tu nešto pravdam, ali kažem, niti sam ga ja nešto uvredio, niti bilo je u skladu sa situacijom, možda je on, da se kaže, popio metak za celu ekipu jer su stvarno izgledali jezivo i na toj utakmici u tim trenucima, generalno delu sezone, eto, desilo se. Generalno je meni bar to zanimljivo, na primjer, evo pričali smo o Trči Bogdanu istoriju, po ova situacija. Ljudi te pamte kao neke filmske replike, ako ništa drugo to će da ostane za ceo život. Ako je ljudima to zabavno,
sport jeste zabava, tako da, drago mi je ako je tako. Naravno, draže mi je da me pamte zbog Bogdana nego zbog Lorenza Brauna. Nema mnogo, mislim, ovaj naš posao je specifičan. Ima i najboljih komentatora koji nikada nisu imali prilike da rade neke velike utakmice. Jer veliki komentator može da bude samo onaj koji radi velike utakmice, isto kao i veliki igrač. Tako da, jako je bitno da kada, a velikih utakmica nema mnogo. Tako da je veoma bitno kada dođe ta velika utakmica, neki veliki trenutak, da ti budeš spreman za to i da odreaguješ kako treba. Nadam se da sam ja do sada reagovao kako treba. Da li se sjećaš prve utakmice koje si prenosio? Bio je neki fudbal, ali ne mogu da, bila je, mislim, nemačka druga liga, ali ne mogu 100% da tvrdim, mislim da je Kaiserslautern igrao sa nekim, sport klub je tada radio Bundesligu i Cvajta je bio neki petak popodne, čini mi se. Mislim, radio sam pre toga neke snimke, ali baš u live-u mislim da je bila Cvajta. I kakav je bio osjećaj prvi put? Nisam imao tremu nikad. Oni koji me znaju iz detinjstva još znaju da sam ja oduvek želeo da radim. I eto. Nisu bili iznenađeni kada su me vidjeli da ovo radim. A jel bi mogao da prenosiš Partizan možda? Da, mislim da sam jednom prilikom radio sam neki snimak, igrali su Partizan Olimpijakos. Ja nemam nikakav problem s tim, zaista. Mislim, radimo posao, mislim. Mislim, dobro, sada predugo sam radio Zvezdu, da jako je bitno da ti gledalci veruju, to je mnogo važno. A to se stiče i dugim radom na jednom određenom projektu, da tako kažem. Naravno, dobrim radom, ne lošim radom. Tako da, sada kada bih ja seo da radim Partizan i da najbolje na svetu odradim tu utakmicu, nisam siguran da bi mi navijači Partizana verovali. Ali lično ne bih imao problem. Jedan si od ljudi koji je često umeo da kritikuje selekciju igrača u Crvenoj Zvezdi. Ne samo ti, nego uopšte nego si ti bio, ta neka vrsta koji to možda iznese u medije kao neka, da kažemo lično, kao novinar. Da li ti izgleda da se situacija malo popravila kad pogledaš, da pomerimo povrede na stranu, sam koncept sastava ove godine? Pa Zvezda je odigrala hrabro u ovom prelaznom roku, neko se ne bi složio sa načinom na koji su to odradili, ali ako pogledamo neke stvari kao godine pojedinih igrača, jer prirodno je da Lazić ne može da mnogo pomogne u ovoj fazi svoje karijere. Teodosić se povukao, Nedović, da kažemo, nije igrao na nivou onih očekivanja zbog kojih je doveden. Mitrović, on je i po mom mišljenju mogao da ostane, posebno ako umesto njega dolazi igrač poput Rivera, koji ne mislim da je mnogo bolji igrač od Luke Mitrovića. Ali je Zvezda odigrala hrabro, neke stvari je presekla, naravno opet Rušev bi mnogo značio, ali on doneo odluku da ide u Dubaji i doveli su veći deo inostranih košarkaša, što nije popularan potez. Pa ni među navijačima Zvezde, ni među navijačima Partizana. I na kraju krajeva vidjet ćemo kako će to izgledati. Posle prva 2 kola svi su bili spremni da kažu da je to katastrofa. Posle druga 2 kola sad veličaju tu ekipu kako ginu jedni za druge i ginu jedni za druge. Zaista protiv Žalgirisa je bilo impresivno. Ali je jako bitno da ti kada dovodiš te strane igrače da dobro proceniš da li su oni u glavi i u srcu takvi da ovo što se ovde dešava i što se kaže odradi. Da oni se poistovete sa tim i da sa tim u vezi odigraju kvalitet. To je jako bitno. Ovo protiv Žalgirisa, poslednja ta četvrta četvrtina je pokazala da pojedini igrači koji do sada nisu neke stvari pokazivali,
hoće to da urade, tu pre svih mislim na Nevoru, ne mislim na njegovih 15-16 koliko je dao poena u četvrtoj četvrtini, mislim na sve ostalo. Tako da Zvezda nije imala sreće sa tim povredama zaista, na to ne možeš mnogo ni da utičeš, jer sada igrači dođu mesec dana pre početka sezone, ne mogu ni kondicioni treneri mnogo da rade sa njima, pa da kažeš, on ih nije dobro pripremio. Kako da ih pripremi kada oni dođu u mesec dana i treba da odigraju i 6-7 pripremnih utakmica i da rade sa loptom i da se svi uigraju, još nova ekipa, nema planine, nema trčanja, nema te vrste priprema, da bi ti izbegao, da bi mogao da uperiš prstom u nekoga koji ih priprema i njemu moraš da daš jedno mesec i po dva, da ih on samo sprema na čak bez lopte ili bilo čega, nego onako čista kondicija, pa da kažeš, ovaj čovjek je pogrešio jer su se posle tih priprema trojica igrača povredila. Ne, ovo dođu igrači koliko su spremni, odmah se ulazi lopta, igra se i sve se radi u hodu. Kao što vidimo, ni jedna od ekipa na početku Euroligi nije u nekoj savršenoj formi. Ajde, Žalgiris je odigrao stvarno 3 vrhunske utakmice na početku, jer su oni stvarno i kompletni i na vreme su formirali ekipu, imali su dobar plan, najspremnije su ušli u sezonu. Ti kad gledaš ove velikane, svi gube, ne postoji favorit ove sezone u Euroligi. Tako da, opet vraćamo se na Zvezdu, Zvezda je rizikovala jako, ali opet dovela je neki igrače koji su imena. Jesu problemi i na pozicijama 1 i na poziciji 5, ali nisu to sad neke nerešive stvari. Vidjet ćemo, mislim, Zvezda i dalje na tržištu. Bolest Cartera je stvarno veliki problem, zato što je on pokazao da može da ima loptu u rukama, da pomogne i playmakerima. Jeste, mislim, da se razumemo, i ove ostale povrede su problem. Mnogo će zavisiti od toga kakav će Devonte Graham biti sada kada se bude oporavio. Trebalo bi u naredne 2, 3, 4 nedelje da se oporavi. On je ipak na stranu svi ovi igrači, on je doveden kao glavno ime, da bude prvo ime Crvene zvezde, jer je čovek koji ima iza sebe 5-6 NBA sezona, od toga 2 ili 3 onako i respektabilne, sa najozbiljnijim imenom. Tako da, ukoliko on bude na očekivanom nivou, ako se pogodi sad back taj koji se traži, možda bi to moglo da bude onako zanimljivo sa dolaskom Saše Obradovića. To je ta neka nova energija koju su i navijači prepoznali. Ova pobeda protiv Žalgirisa je mnogo važna za Zvezdu, ne zbog rezultata samog, nego i zbog načina na koji je ekipa igrala i ta hemija se uspostavila između igrača međusobno, između igrača i navijača. Verujem da svi ovi igrači koji su bili na utakmici i oni koji su gledali sa klupe da jedva čekaju sledeću utakmicu. Jer ovo što su doživeli protiv Žalgirisa je bilo sjajno. Sada, naravno, moraju oni da nastave da zidaju na tome. Neće biti lako Zvezdi, jer Zvezda ima malo igrača u rotaciji trenutno. Ali pokušat će, snalazit će se i ono što je za Zvezdu važno, konačno ima igrača. Mislim da Zvezda to od kad igra Euroligu nije imala jednog takvog igrača, osim možda donekle Lloyda, da mu daš loptu i da se ljudi sklone. Da nema pika, nema ničega, evo ti lopta, mi čekamo po ćoškovima. Govorimo o Novorinu. Što kaže jedan čovjek, aj se pomerite. Pa jest. Moram da naglasim da mi ovo snimamo bukvalno u prvom delu duplo kola Euroligi, jer bit će može bude svega i svačega. Pa može da bude svačega i da se posvetimo ovom delu. Partizan igra večeras protiv Reala i posle drugu utakmicu igra protiv Baskonije isto. Ja sad ne znam kada emitujete, kako zbog... Pa ne, pričamo sad, verovatno će biti u ponedeljak. Kakve su tvoje predikcije da će da se završi ovo duplo kolo za večite, naravno? Pa dobro, sad Partizan ima, da kažemo, nezgodnu turneju u Španiji, po mom mišljenju favorit je protiv Baskonije. Ne sad veliki favorit, ali bolja je ekipa od Baskonije, a u Madridu niko nije favorit osim Reala. Ali vidim da Partizan ima šanse i protiv Reala, jer Real ne igra sada. To je ono što sam rekao, ne postoji neki veliki favorit ove sezone u Euroligi. Posebno Real ne svrstavam u tu kategoriju, oni jesu malo unapredili ekipu, ali
ništa posebno novo u odnosu na prošlu sezonu kada takođe nisu blistali. Tako da, promenili su i trenera, Scariolo je specifičan, može da bude problematičan, ali tek kasnije za protivnike sa tim svojim promenama odbrana i nekim svojim umom posebnim košarkaškim. Ali još je rano da bi se video neki njegov potpis u svemu tome, posebno zato što 7-8 igrača su isti oni koji su igrali i prošle godine, neki principi moraju da ostanu isti. Partizan bi mogao da ima dobar početak sezone, jer je zadržao dobar deo ekipe iz prethodne sezone, unapredio ekipu. Za Partizan je vrlo važno da Jabari Parker počne da igra onako kao što ume. On je individualac, takav je igrač, takav je čovek, neće biti baš lako ni Željku Obradoviću da u potpunosti izvuče maksimum iz njega, ali on je jedan beskrajno talentovan košarkaš, posebno za evroligaški nivo, izuzetan strelac. I donosit će on Partizanu sigurno u mnogim utakmicama. Trenutno to nije slučaj, ali za Partizan je dobro da ima tu osnovu iz prošle sezone koja i donosi pobede na početku ove. Sterling Brown, kada je gusto, sada on uzima loptu, rešava. Washington, on je po pravilu ili najbolji ili najgori igrač na utakmici, ali kada je najbolji, jako je težak za čuvanje. Carlik Jones, naravno, stabilan, i Bonga koji je tu da ekipi čuva leđa na najrazličitije moguće načine, Tyreek Jones, naravno. Tako da Partizan ima neku osovinu koja će mu donositi pobede, čak i dok se Jabari Parker tu uklapa, a Jabari Parker je najveća zvezda ovog Partizana. Sad, da li će on to uspeti da na parketu dokaže, vidjet ćemo, ali hoću da kažem, Partizan je napravio jedan dobar tim, verovatno je potreban taj centar, neverovatno, sigurno. Vidimo da se Shake Milton sada povredio, on je isto onako dobro pojačanje i on na momente preuzima odgovornost. Ono što je važno, Partizan ima vrlo jaku bekovsku liniju, a bekovi igraju u ovu Euroligu. Pa mislim, pričao si za Jabari Parkera, čini mi se da je Željko na jednoj konferenciji istakao baš kao promašio jedan šuteve, to su njegovi šutevi, ljudi, to je Jabari Parker. Šta sad ja njemu da kažem, kao nemoj. Jako je teško, ima ona jedna čuvena izjava kada je Messina bio pomoćnik u Lakersima bio, pa je nešto Kobe bio. Kaže, šta ja da kažem Kobe u Bryantu, on dolazi helikopterom na trening. To je otprilike ta priča, ali morat će Jabari da se prilagodi, s obzirom da je igrao u jednoj, Barcelona i ove godine igra istu takvu košarku, dosta neobaveznu i liberalnu, da se tako izrazim, a u Partizanu ne može baš tako. Ajde, čak i da mu donekle Željko Obradović dozvoli, mislim da i navijačima to neće prijati, da će mu i oni u nekom trenutku reći, druže, ajde malo, znaš. Da mislim da su ga snimili u 50-ici da se vozi autobusom, ako je ona autentična slika. Jabari Parker je poseban lik, onako baš. Kažu da su ga videli u jednoj lokalnoj pizzeriji kako kupuje da jede, što kažu najnormalno. Ne, eto vidiš, tako da prijam u Beograd, ako to možemo da primetimo. Važno je Partizanu da izvuče mnogo iz njega, jer je on jedna od najboljih četvorki u Euroligi, ako ne i najbolja. Mi imamo neku publiku da uvek pitamo ljude koja je igrač koji je najteže koji ih je čuvao kroz karijeru. Je kod tebe to bilo Dora Panteli? Jeste, samo što ona nije mene ni čuvala, ali eto sačuvala me. A igrali smo malo to, ja volim da igram, nisam neki igrač, imam dobar šut, na nekom amaterskom nivou. Te novinarske utakmice su uvek zabavne i ja volim da učestvujem malo, zezam se s kolegama i to, i uvek tu učestvuju i neke legende Evrolige, pa sam znao da igram, ne znam, i sa Papa Lukasom i sa Davidom Riversom. Recimo na toj istoj utakmici je meni David Rivers asistirao pod koš, ja poentiram, ali to niko ne priča. Uglavnom, da, bilo je neko, pošto ja ne ulazim u reket nikad, samo šutiram trojke,
Međutim, među tom novinarskom ekipom sam među višima i onda kao ajde ja neki pik igram, otvorim se dole, ide pas, ono prazan reket, nema nigde nikoga. Ja krenuo, eto je Dora Panteli sa strane pomoći, udara mi bananu, a ja krenuo ovako, i posle smo se zezali, mislim, ona je ovako super, stvarno, jako je profesionalna i jako dobro poznaje košarku, igrala je. Mislim, otkud strana pomoći na novinarskoj utakmici, ajde ljudi. Ali eto, ona došla, posle smo sledeće godine kad smo igrali, nas dvoje smo skakali za loptu na početku utakmice. Pa smo radili neki intervju i super, mislim, ona je stvarno i dobar novinar i dobra je košarkašica bila. Što ja mislim da je ona igrala čak i za Olimpijakos i za Panathinaikos, pa onda izveštava i sa jednih i za drugih. Tamo to može, a ovde onako. Imamo još jednu rubriku, to je pitanje idealne petorke naših gostiju, da oni sastaju otprilike nešto po njihovom ukusu. Govorimo o celom svetu, svih vremena ili kako, dajte mi neke kriterijume. Može, a može generalno ljude, na primjer, s kojim si radio intervjue ili imao neku saradnju sa njima, na primjer. Da. Da tebi vidiš što najdeš. Da. Pa nisam ja mnogo nešto jurio, mislim, ja sam išao po brojnim tim događajima, ali da sam radio sad neke mnogo velike intervjue, ja sam tako te kraće, ali da sam imao 1 na 1 sa tim velikim zvezdama i nisam. Možda mi je lakše da sastavim petorku, ajde, nekih igrača koje sam ja mnogo voleo. Bili bi to, ne znam, bit će neobična petorka, svakako Aleksandar Đorđević, pa Penny Hardaway, pa ne znam, Kobe Bryant, pa Dejan Bodiroga i ne znam, na poziciji centra, ne, zaista, ko bi to mogao da bude, neko bude Nikola Jokić, mislim, pošto je zaista jedinstven, šta reći. I Lorenzo Brown kao 6 igra. I Lorenzo da sa klupe da uleti, a mislim, to kad kaže, ja sam, pisao sam knjigu o tim momcima koji su igrali u NBA-u tada, o Bogdanu Jokiću, o Teodosiću, Bjelici i Bobiju Marjanoviću. Ta knjiga je izdata još 2018. zove se NBA Srbija, pa sam sa njima petoricom radio velike intervjue. Onako, zanimljivo štivo ko voli košarku, NBA Srbija se zove knjiga. Darko, hvala ti što si bio naš gost danas. Hvala što ste me zvali. Bila nam je čast. Imamo na kraju, ako možeš da nam potpišeš loptu, pošto je to neka praksa sa našim gostima. Ajde. Imam tu marker. Ima neki marker ovdje. Evo, tražim ove nisam. Nadamo se da te nismo udavili malo naše šale. Niste, ne, što lično. Evo, ovaj ček. Aha, ovako. Momci, hvala vam. Hvala i tebi puno. To bi bilo to što se tiče nove epizode Floatcasta, a mi se vidimo u sledećoj. Veliki pozdrav. Hvala na pažnji i prijatno. Floatcast, kad košarka priča.